Opa, hoćemo opet malo snimamo. Kaka maskica vidi ovo, opa, koji tripovi ovo, ono. Ček, idemo, slušaj sad. Jedan, dva, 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 šalim se. Čim otvorio sam oči, prvo seo sam na face. U levo ćošku vidim friend request. Tama se zez zapitao ko to može biti kad ono lunali. A vi nebitni, brzo pogledam da vidim da li je online na chatu. Da probam da uspostavim brzo spiku neku. Ćao ćao zdravo, ovako kako si? Kako mi izgledaš, odakle dolaziš i ćao ćao lepi, da znaš da sam slatka i da nisam kao djevojka svaka. Sa mnom nema tiketaka, sa mnom nema nabrzaka, sa mnom moraš na večeru, inače ti jebem kevu. Ićem u Šajana na zemuskom keju. Čuo sam tamo prave vrh klopu neku. Dolazim kolima večeras po tebe. U 8 sati ispod gajbe, volim te kod mene. Nemoj da dolaziš, doći ću ja sama. Sešću u taksi, doći do restorana. 8 je sati, ja stojim i čekam je kad vidim taksi preko puta. To ona je, otvaraju se vrata i imam šta da vidim. Ovog stana ima ceo život da se stidim. To je bila jedna debela svinja na štiklama i u haljini crvila. Čekaj, čak je imala i cvetak u kosi. Molim te Bože, samo sada mi pomozi. Onako sav smoren prilazim ka njoj, dok mi sa čela klizi ladna zboj. A došao sam u restoran sa devojkom sam. Naručio sam 100 ćevapa njoj da ih dam. A ona ispod stola turnula mi nogu. Šta sada radim da odbijem, ne mogu. I gura mi svoje smrdljive noge, koje su bile jače od svake droge. Kada sam video njene masne brke, od tog straha počele se tresu ruke. Ja odlazim u klonju, nema me počuke. Otežano rolam buksno, imao sam muke. Vraćam se iz klonje, spržen kao bulja. Sedam za 100, ona kaže nova tura. Jer malo je njoj sada bilo 100 ćevapa, od koji bi se najela baš svinja svaka. Ali ona je bila jedan ruštojeni vepar, pa sva sreća što je bila bar od mene metar. Kad je napunjela stomak, ona otišla do konje. Brzo ih je svarila, bilo joj je bolje. Inače bi ja završio na njenoj listi. Bar nahranio sam svinju, pa mogu da se čisti, je. Kako da odvojim ovu svinju sad od sebe, što hoće da me vodi kući i da me jebe. Već vidim na sebi težinu od 300 tona i već vidim kako se sa mnom igra ona. Ovo postaje sve jedna noćna mora, sve se ovo jednom završiti mora. Mora tom stvoru neko da stane na put, da ne bi završio kao ja ovako drugi put. I mora tom stvoru neko da stane na put, da ne bi završio kao ja ovako drugi put. Mora tom stvoru neko da stane na put, da ne bi završio kao ja ovako drugi put. Mora na stvoru neko da stane na put, da ne bi završio kao ja ovako drugi put. I mora na stvoru neko da stane na put, da ne bi završio kao ja ovako drugi put. A? Pouka, ljudi. Čuvajte se Facebooka.